Tradicionalni pirotski vašar će i ovog leta biti održan u dane slave grada oko Velike Gospojine na lokaciji u Prisjanskom naselju. I ove godine tradicionalno vašar je 28. Trajeće 3 dana, obično ima onaj mali produžetak, ali to su četvrtak, petak i subota, dakle kraj nedelje, neki lepi dani za događaje na vašaru. Oko vašara ima dosta posla. U javnom preduzeću Komunalac već su počeli pripremne radnje za ovu manifestaciju. Dakle, vašar traje 3-4 dana, mi radimo nekih verovatno 25 dana u pripremi vašara, kada vašar prođe, onda u sređivanju tog prostora, tako da smo mi već krenuli sa aktivnostima. Ja ovde ispred sebe imam plan vašara. Mi smo od ponedeljka krenuli da radimo na tom prostoru. Znate da moramo obavestiti mnoge institucije, nadležne organizacije, pre svega inspekcije, sanitarnu, veterinarsku, komunalnu, MUP, tako da smo već sve to uradili, dobili sve potrebne saglasnosti. Ono što trenutno radimo, to je priključak na električnu energiju, postavljanje onih kaseta koje će služiti za priključak radnje i očekujemo postavljanje onog transformatora i to bi trebalo da sve bude gotovo negde do 20. avgusta. Potrebno je takođe do tog datuma staviti u funkciju vodovodni sistem, dakle mi to koristimo samo u dane vašara, potrebno je sad opet tu instalaciju povezati, izvršiti ispitivanja. Posle toga treba uraditi i dezinfekciju, dezinsekciju i deratizaciju prostora na vašarištu. Tolić ističe da su cene zakupa za sve one koji žele da učestvuju na pirotskom vašaru iste kao i prošle godine. Cene na nivou prošlogodišnjih, što je otprilike i bilo na ostalim vašarima u Srbiji koji su bili pre ovog našeg, tako da je doneta takva odluka. Pozivamo ljude, normalno prodavce, građane da pristupe vašaru, pre svega da dođu oni koji će ponuditi svoju robu, evo, pod starim uslovima. Licitacije na koje će biti podeljene parcele za ovogodišnji pirotski vašar zakazane za 22. avgust na vašarištu i počinje u 10 sati.